zato što prosto ta naša raspravica je, mislim, po mom, jel tako, je podsjetila na nešto što su oni nekad imali, razumiješ, i automatski je dobila napad panike, da je to uglavnom taj tvoj šablon ponašanja, rasprava i svega, razumiješ. I onda je... Znaš ti mene pitaš ono šta je? Jel mogu ja samo ti završim da znaš? I onda je krenula tema o meni i onda ona rekla, e, u toj raspravi danas sam vidjela ovaj, te neke stvari zbog koga sam dobila napad panike i Darko rekao da li bi ti onda zbog tih nekih stvari zbog koje ti sad imaš traume i te napade panike i šta ja znam, pomogla Anđeli da joj kažeš neke stvari. E, i onda razumiješ i ona rekla što bi ja njoj pomogla i onda je to rekla kao bla bla bla, uglavnom to. I da, pitala je za tumačice, sad ću ti reći, tumačice na dosta načina zašto si ti Anđeli pružila ruku. Ovaj, da li je ovaj, onaj, onaj, zbog onoga... Ne, ja nisam, ne, ona nije bila iskrena kad je to rekla, sad ću ti odmah da ti kažem, zato i slušam sve, a ja sam odlično skapirala, nemoj da misliš kao što sam i večeras neke stvari skapirala kad je ona pričala. Znam zašto bi je pružila ruku, a ona je večeras rekla da je pružila ruku zato što sam... Ne zato, nego zato što imala je tri opcije. Jedna od tri je bila ta, a ona je izabrala treću. Zato što je sam tako odlučna i kao da bih čovjek, bilo kog muškarca, čak i svog oca, prijavila za taj šamar, a ne zato što bih te ocinkarila, razumiješ? Ne zato što si ti, nego zato što i moj otac, ona uči ćerku da ima taj stav koji ja imam po pitanju toga. Bilo ko da ju pita, jer ga ona nije imala ni kući, ni sa tobom, ni generalno ga nikad nije imala. A ja mislim da je ona meni pružila tu ruku da bi dokazala, aha, evo ti Zvezdana, ova mala bi te poslala u ćeliju zbog toga. A ja mislim to, i to je realno, a nije bila iskrena i rekla je drugačije. Tako da, eto. Čisto sam htjela da čujem svaku riječ pomno koju će da kaže. Da, ja mislim, naravno, zato što bih te, uslovno rečeno, ocinkarila. A ti znaš te sam, i Darko je potvrdio da sam rekla, ne tebe, tatu rođenog, mene Bog nije stvorio da me niko tuče. Znači, tu nema priče za mene što se tih stvari tiče. Tako da, ovaj, tu nije bila iskrena, rekla je da je to zbog toga, a ja znam da je zbog ovoga, kao cinkarenje i tih đavola. Ako sam ja dobro shvatila, mislim da sam baš dobro slušala da ne bi bilo. I da, njen nivo nije da mene komentariše kao da kaže Darko, pa kako možeš sa Zoricom Anđelu da komentariše svaki dan? Ako tvoj nivo nije da komentariše s Anđelu, kao pa ne moram. Kim? Pa pitanje, kako se vratio? Prvo, pokušavaš da izbrineš odgovor na bilo koji način. Tim što ćeš da kažeš, da, naravno, došao bi koji će bilo nešto različno. Je sve što si pričala ovih i koliko si ovde, pada u vodu, da. I sve što pričaš i dalje, evo, ja sad samo već osjećam da još jedna stvar ostala ovde. Da je stvarno njoj terapeut rekao, idi tamo da se izlačiš od njega. Taj neki specijal tog govora. Jer ja sad više, apsolutno ništa ne vidim. Normalno, sam što sam ti ja i rekao, što si došla ovde, da mi ukanališ. Ja više stvarno ne vidim. Pa ne verujem da je to bilo ko mogo to da kaže. Ne mislim. Znam, ali ja mislim... Nema šta, to je toliko jednostavna stvar. To je toliko jednostavna stvar. Šta ti nisi dobro? Brate... Kopala si za tu malu, okej. Okay. Nisi kopala za tu malu, okej. Kopala si to je mesec dana, pre nego su ti ljudi, je tako? Ono si ih tudi stopa. Ne, znaš kako ja to gledam? Da je ona, naravno da ona odlučuje, ali da je bilo ko, recimo, ajde kažem da uzme mene, i da je situacija da sam ja nešto napravio i da onda je to, recimo, interesantno, što i jeste, svako bi dobio poziv za učešće, odnosno što se tiče te druge strane. Bila to tvoja žena, moja, ova, bilo čija. Tako da tu ne vidim, znaš, jedino ako je ona imala taj neki dogovor s tobom, ali šta dogovor pada ako si ti tako nešto napravio, onda više nema dogovor. Znaš, nego ona radi po svome, što je negdje i normalno. Oni su imali... Znaš? Dobro. Znaš, a to i kažem.
ljudi koji su 15 godina u braku, jebote kad se razvedu, padne im svi dogovori. Možda su planirali još jedno dete. A ja to o tome... Nisu kao napravili, ja kažem, pa da, pa naravno. Ne možeš sad daš. Ali ne vidim ja tu negde, naravno, da su nju pozvali. Samim tim kad si ti napravio, da, ulazkom. Zna, ali dobro, sve veže jedno drugo, kapiraš i njen ulazak i to što si ti njoj poslao, zašto je, znaš, zavisi. Znači, vidiš da je u nekom trenutku sve to... Ali znaš što se meni još kao se vidio, mi smo to sam zelo ponedala kod ponedelja kod Janjuša. Kad su oni, kad je on ulazio, njihov dogovor realno nije bio, nemaš li ti dogovor sa svojom ženom da ide po emisijama, ako me razumiješ. Sad pozovu da prokomentarišeš Dušica tvoje učešće, ako me razumite. Bilo si Janjuša, sazdajem u ponedelja, kaže, meni se Zvezdana Kosovčet kad sam ušla, nego neću da pričam na tu temu. Ona je čoveče išla tamo, kaže, po emisijama, Džir sam evo tebe komentarisala, znaš šta je Džir sam evo, to ti je emisija. Znao. Znači ona je već, a oni nisu imali taj dogovor, dok je on bio u zadruzi, kako ti objasnim, Janjuš je to sam rekao, željela da bude negdje tu kao njegova žena u javnom životu, jel me razumiješ? Onda se poslije toga desilo ovo, naravno sami ti... A čuo sam ja da je išla po emisijama, da. Da. Da, da. E, ali ja Mariju to nisam to razumijela. Jesu, ja sam to razumijela, da će biti kao dogovor i to je pričava, tako, brate? E, onda to ima smisla. Da ona ide da ti uđeš i da kao kad izađete da to puj pike ne važi. Da, da bude da sam ja, naravno, da on, kapiram. Ali ja Mariju to tad nisam razumijela, ja nešto je pričao, onda sam ja skapirala čoveče. Pa upravo je ja nešto priča, kakve emisije? Ako ste se vi to drugačije dogovorili, mislim, kakva emisija, ako sam se s mužem to dogovorila, kod na tvoja žena sad krene ide po emisijama, jel me razumiješ? Ne. Iđe veze, druže. Ti ušu u zadrug ili ona, ako je htjela da uđe, nek uđe jedno s tobom, pa idem u emisije, laj, svaku noć. E, to meni nije jasno, taj bio nikako, naravno ima pravo puno i treba da ide. Ali, nije to baš bio dogovor. Znači, nije ni ona baš sve po dogovoru radila, ako ćemo tako da pričamo. Pa ne, ali vidi, to su realne. I ja kad godim kažem nešto realno, ovo me nadam se, to je tako. Kao što sam danas rekla, nije realno da Neca koji te poslao u izolaciju sa ženom, da Zorica koja je poslala njega u Maju s Majom u izolaciju i pokušavala spojiti njega Aleksandru, nije realno da žena koja je izjavila da si jedan tijde bila s tobom, da 103 najbližih ljudi Ani. Nije realno. I ko to komentariše u kući? Niko. A to su činjenice. Znači, i onda on kaže meni što si ti nervoš oko toga. Zato što ja izbjesnim kad nije... Znaš ono, kad ja svoja djela priznam, jeste tako je, i nebitno sad osudite me po navodnicima, ne osudite me, jeste tako, i šta ćemo sad, volim ovo, ne volim ono, uradno. I onda kad komentarišem u drugu osobu, sve se to zadaškava, čuti se, pa neće da se čuti, vi čutite, ne mislim sad vi na tebe. Čuti, ja neću. Evo, ja imam pravo da kažem da je Žehan izjavila da si njen tim. Ne možeš da razumeš jednu stvar, samo sačekaj da ti javim se. Ja imam ime i prezime u Beogradu, 46 godina sam stavio. Matorim, imam 80, nešto i tako. Naravno, sve to što ti pričaš je lepo. A nema težinu. Ima iba težinu ovo što sam ja uradio, na kojoj se bazira sad sve ovo što se bazira. I to sad sve ostalo. Da se desi, da ti ja sad kažem, da Mikica sad prevari, ne, on, izvini, da neko treći, zato što i on ima svoje prezime, ime, da neko tu uradi, da ne bi ništa, da ne bi reagovali na to, kako, to ti ono što su ti pričali, da reaguju sa nama, ništa, rekli bi bile bi dve nedelje, jer to je tako, oni šta, kao što je i ona, ona je prevarena, ona priča budalaštine, sama sebi skače u stomak, priča, ne znam ni šta priča. I to što ti kažeš, to je, mi ovdje, ja te razumem, a ti moraš da shvatiš da koliko god ti to ti htela, ne htela, da su to stvari koje su... Koje su činjenice! Ma jeste, ali činjenica je da bi ona mene kući prihvatila sa mužu u desi, sa parama. Pa naravno, ali... Ali nema, vidiš da ne možeš se odgovori. I kad se to isto kaže, misliš da Darko ne zna? Samo što ne može Darko kaže, brate, naravno, smešno je. Ne može da izgovori! Ali to ne znači da ti ne treba da kažeš svoje mišljenje ako Darko ne potvrdi svoje mišljenje. Zato ja i ka... Ne, ja ne da kažem... Ja ću ga reći, pa tamo ga niko ne potvrdi. A ja ti kažem, to što ćeš ti, to što ona, to ništa nije bitno. To nije bitno da se oni svi utrkuju sad. To meni je bitno. Nikome ništa to mi nije bitno. Meni je bitno. Znači, tebi kao tebi da, ali... Nešto drugo, da. Ja ti pričam za nešto drugo. Ja razumijem. Zato što se oni kao... On je povređen i oko nje je sve bitno. Naravno. Njoj se slomi noka, njoj... Sere mi se! Meni je bitno da ja kažem, Mikice, ja sam takva.
Jel me razumiješ? Pa da me niko na svijetu ne razumije, ja ću reći, pa ne, ne, ja možeš, to mislim. Pa ne radi se o tome da ti, ti možda kažeš. Pa ti da ti čutiš, ne da, da, da se praviš sada ti... Ja, ali ja ti to pričam svaki dan. Lađela. Pa ne pričamo isti jezik. Priča ti i on te razume, ali normalno je da je bitno sve što ono uradi i da je to kad ne papira. Ali ko to spora? Ja samo kažem... A šta da. Onda hoćeš da kažeš? Ja te nisam kaže, razumeo, da. Ti svesna da sad ne znaš šta pričam. Da, ja, da ja, to, ja znam šta pričam. Ne znaš šta pričam. Znači, znači ja izneti svoje mišljenje. Ma ti ga iznesi, srećo, to nije ošte bitno. Pa evo ti ga šta nije bitno. Da. Ne, znaš što ti rekao malo pre? Da se sve oko nje dešava, šta god da polomi nokat, ne, a da ja moram da kažem, ja ću reći, ali ne kapiram šta je to. Da, samo što on rekao da to što ću ja da kažem, to za to, da to nije bitno, da to nema težinu. Pa nije to rekao, konkretno za te, da. U tom smislu, jer svi znamo da to nije normalno, da ti kažeš... Ali niko to neće da kaže. Pa to je, ali neće da kaže, jel ih vole, kurat. Ne, nego zato što im ne odgovara da se priča o tome. Danas mi cijel dan na glavi, nemoj mi se dešiš. A zato što im ne odgovara da se priča o tome. Nema, vole me kurat, nemoj samo pričaš. Pa ne odgovar, pa lepo ti pričam. Ali meni odgovara. Pa te bole kuj, koliko će pričati 10 sekundi, boli kurac. Ne, ja ću da pričam kad me Darko bude pitao. Pa ti pričaš, ali ja ti objašnjam pa da... Ko o tome, ko to osporava, to je što pa ti pričaš. Pa evo mi je to prira. Ne razumeš. Šta ti je rekao, nije nego... Devojko, bre, kad ti... Da ti nešto objasnim. Ali ja ne, vidite, ja njega ne razumijem. Zato što sad ne razumete ni on, jebo te, što si džupak u kurac, nešto pričaš. Hvala ti. Pa ništa. Ja moram tako ti kažem. Aj lepo, objasni šta se da kažeš, stvarno te nisam razumijem. Kad nešto hoćeš da pričaš, poslušaj me jednom sada. Staneš, smiriš se, uzmeš vazduh i kažeš i poslušaš drugu stranu da bi nešto naučila. Nisi prepametna, nemoj da se pališ toliko. Nisi ni ti. Ma, čini ti se, za tebe sam genije. Tako da nemaš potrebe da radiš to. Ali ja... Sebe, izglu, sebe praviš glupo. Čovječe, ja te samo pre... A sa opaskama... Izađi napolje sada. Ajde, marš napolje sada. Šta je bilo? Marš napolje da te ne vidim. Ja neću da ću raditi. Tim tvojim... Sad si... Zadnju opasku si dala. Ne, nego ne razumijem. Sram te bre bilo, ceo dan danas. Sram te bilo bre. Šta bilo ovo? Sram te bilo što opaskali. Šta je bilo danas, ali stvarno ti nisam razumio što hoćeš da kažeš, majke. Ti, kapular, ti, sjetiš ti na ušima. Aj jebi ga, ti sad nervozna i sad ti on ja. Ja nisam vjerujem i nervozan, imalo nego on nervozan. Pa jeste, ali ne znam šta je bilo. Pa jeste, ali ne se prebacuje da sam ja nervozan. Pa ja nisam, ne, nisam ti ukapirao šta stala kažeš o ovome sad stvarno. Da ćeš ti da kažeš, ne, on je makar šta bilo, a da... Ako me pitaš, Mikice, mogu li da objasnim, hvala. On je pričao... Za to peckanje je to što ubacuje, znači sad se...